dobrodošli u naš novi video. Ja sam Šećira. Ja sam Emra. I danas smo htjeli da pripremimo novi video koji se zove upoznavanje. Prvo pitanje, koji nam je omiljeni sport? Moj omiljeni sport je fudbal. A moj je odbojka. Drugo pitanje, koliko imamo sestara i braća? Ja imam dva brata i jednu sestru. A ja imam dva brata samo. Treće pitanje, koja nam je omiljena boja? Moja omiljena boja je svjetlo plava. A moja lila i roza. Četvrto pitanje, koja nam je omiljena serija? Prva ja što imam i dosta. Crna ruža, Elif, Feriha, Sinđelić i Anđelka, još koji biš ono, opasna ljubav, tu još nisam. Ja isto volim sve što ona, a najviše crnu ružu, tako da. Ja! I Zehru smo zaboravili. I samo smo htjeli da vam kažemo, ako vam se bude svidjeli video koji ćemo mi da izbacujemo i ova koju budemo izbacili, lajkujte, komentarišite, prijavite se na naš kanal. Samo smo htjeli da vam kažemo, izbacivat ćemo make-up ili šminku i druge stvarčice. Ja i onda ćemo da spojimo, pa će to biti možda drugi dan. U toku dana ćemo, mislim, da izbacujemo 2-3 videa, vidjet ćemo. U četvrtkom izbacujemo video. A možda nećemo četvrtak, zbog toga sad ćemo malo idemo u školu i onda slabije ćemo izbacivati, tako da hvala, čao!